U ovom vremenu neophodno je razumeti sve ljude. Ono nikome nije lako, ako ikada važilo, važi sada. Uz to, sa svih strana stižu poruke da moramo da se razumemo, a kada ćemo, ako ne sada, da podržavamo sve one koji se bore za zdravlje ljudi. Lekare, naravno, najpre njih, medicinske sestre, zatim ljude u štabovima, zavodima za javno zdravlje, volontere, donatore, da li da dodam i novinare. To razumevanje ima svoju pravu suštinu. Tiče se poštovanja, vrednovanja, saradnje, međusobne pomoći. To razumevanje tiče se i vanrednih mera, ostajanja, šetnje, kada se kaže. To razumevanje, izvinite me, molim vas, ali trebalo bi da postane način našeg ponašanja. Da dodam, moraće. Očigledno da od ove pandemije nadalje čovečanstvo će morati sveukupno da menja navike. Velike će morati da shvate da moraju da razumeju male, da menjaju ponašanja, jer u ovom vremenu i vremenu koje sledi sila, osjećanje kompleksa više vrednosti, zloupotreba vlasti, nepravda, čak i lopovluk i mnogo toga što je nečasno, neće proći. Narod neće ćutati. Ovo vreme će mnogima doći u glavu da među nama, običnim smrtnicima i njima, nema više razlike. Virus napada i premijere i prestolonaslednike i lekare i velike i male gazde. Virus je napao i mog komšiju automehaničara. Dakle, pred Bogom svi smo jednaki u svemu, a samim tim i u borbi protiv ove bolesti. Izvesno je da nas sve ovo mora dovede konačno u red, da oni sa visine ne gledaju više na one koji zemljom, kako se to kaže, hodaju sitnim koracima. U prilog ovome, kada je razumevanje i poštovanje u pitanju, i ovo. Treba voditi računa kakvim načinom govorimo o lekarima, epidemiolozima, zaraženima, našima koji dolaze iz tuđine. Svi smo pred istinom i pred ovom mukom jednaki i sve to mora da nam bude konačno jasno. Ako se priklađamo tome, a morat ćemo, još jedan detalj u svemu mora da bude jasan, a to je pravo na istinu, pravo na pravdu, pravo na osjećanje pripadnosti i poštovanja. Mi koji radimo ovaj posao, a želimo da ga radimo kristalno jasno i časno, čisto, očigledno da i sada nekome ne odgovara i to ponekada nazivaju unošenjem panike. Na pravdu i istinu imaju pravo i crni, i beli, i žuti, i plavi, i novinari jednog medija, i novinari onih drugih medija. Zbog toga očekujem da svi koji su odgovorni za istinu tu vrednost dele jednako sa svima, na jednake časti. Dakle, novinarima treba omogućiti da istinito obaveštavaju. Novinarima nisu potrebne izjave bez jednog pitanja, nisu im potrebna sročena, izdiktirana saopštenja u kabinetima, nisu jer je od vajkada osnovno demokratsko pravo novinara da pita. Zaboravio sam kada je bila konferencija za novinara gradonačelnika, direktora bolnice, direktora Zavoda za javno zdravlje, predstavnika nekih drugih značajnih ustanova. Iskreno, verujte mi, nikada ne bih, da nije ovako vreme, prihvatio da mi neko pošalje na mail, na gotovo, video izjavu kao recimo danas. Mi ne znamo ni ko je snimao, ni ko je pitao, ni ko je razmišljao, ni ko je montirao, ko je autor, čiji je to ruku delo. Obaveza postoji da narod zna. Sve je danas urađeno kao dete kad deklamuje recitaciju za drugi razred. Gradonačelniku treba odati priznanje za 5000 paketa koji su obezbeđeni. Ko je lud da to ne uradi? Ko je lud da ne pita, da pohvali da je to za narod, za onaj najugroženiji? Bravo. Briga o ljudima i to je očigledno dobro. Ali ako neko smatra da ne treba da vrednuje rad novinara, već im na gotovo, ispečeno, na tacni pošalje nešto tuđe, onda tu nema demokratije.
Juče, prekjuče, ovde je bila jedna značajna delegacija. U narodu se pričalo. Zar nisu mogli ti ljudi da sednu sa novinarima 15-20 minuta makar, da pitamo o nečemu što se tiče našeg kraja, da čujemo njihove ocene i predloge? Od toga nije bilo ništa. Došli ljudi, razgovarali i otišli. A narod, a novinari, a informacije, a razumevanje, a istina, ništa od toga. Ako ćemo da se prilagođavamo ovom vremenu, ako će nam međusobno to razumevanje na kojem insistiram biti novi ili izmenjeni način ponašanja, onda hajde da to i činimo. Da to činimo prema svima, prema lekarima, epidemiolozima, gradonačelniku, ali i prema novinarima koji, kao i ovi pomenuti, imaju pravo i obavezu da narodu govore istinu, ali čistu, kao suza istinu, bez tuđih snimaka i tuđih saopštenja. Da novinari misle svojom glavom i rade sami. To je prvi postulat našeg posla. Da li se slažete, dragi prijatelji?